Na ukletim mestima, na usamljenim putevima, ljudi su u gluvo doba noći često viđali svatove. Sviraju gajde, harmonika, muzika, pesma i veselje. Idu mladenci, a za njima njihovi bližnji. Međutim, ovo nisu obični svatovi. Ovo su đavolji svatovi, a u ovoj epizodi ćete čuti jezive priče o ovom paranormalnom fenomenu. Dragi prijatelji, ovo je Vilin TV, kanal koji se bavi proučavanjem nadprirodnih pojava. U ovoj epizodi ćete čuti dve jezive priče o đavoljim svatovima. Dobrodošli, dragi prijatelji, na Vilin TV, mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. Spremite se za prvu priču. U blizini mog mesta gde živim, na nekih 2 kilometara, ima jedno mesto koje je poznato po mnogim pričama. U pitanju je most koji mi zovemo Žuti most. I tu su ljudi od davnina viđali prikaze, a najčešće đavolje svatove. Tako je moj prijatelj imao susret sa đavoljim svatovima. On mi je pričao kako se jedne noći vraćao sam kući. Bila je ponoć. On je laganim koracima išao napred i sve se više i više približavao ozloglašenom mostu. Kao i svaki mlad čovek, nije se obazirao na te priče i nije se bojao. Tuda je prošao 1000 puta i nikad mu se ništa nije desilo. Sve do te noći. Sve se više i više približavao tom mostu i onako iz daljine mu se učinilo kao da vidi nešto. Kada je dovoljno blizu prišao mostu, sada je bio siguran da neko stoji tamo. Na mostu video je nešto belo. Nije mu bilo sve jedno, malo ga je uhvatio strah. Tuda je svakako morao da prođe, nije imao druge, pa je nastavio napred. Kada je bio na samo par koraka od mosta, zastao je. Na mostu je ugledao neku devojku. Ta devojka nosila je belu venčanicu i u ruci je nosila Biedermeier. Imala je veo na licu i gledala je pravo u mog prijatelja. On se ukopao od straha i netremice gledao u đavolju nevestu. Stalno je slušao priče ljudi kako su je viđali, a nije ni razmišljao da je ona stvarna. Čovek se toliko uplašio da nije mogao ni da se mrdne. Ta nevesta je odjednom počela da trči ka njemu, a onda se iznenada digla 2 metra sa zemlje. Ubrzo je odletela vertikalno na gore prema nebu i izgubila se među oblacima. On se na mestu prepao i potrčao je koliko su ga noge nosile. Nije stajao sve do kuće, a usput se neprestano osvrtao iza sebe, iz straha da mu negde ne izleti ona nevesta. Srećom, bezbedno je stigao kući. Još jedna priča vezuje se za ovaj Žuti most, a doživeo je takođe jedan moj drug. On se sa svojim drugovima vraćao iz grada. Bili su osmorica. Njih osmorica išli su sa 2 automobila,
po četvorica u svakom. Bilo je također kasno i auto koji je išao prvi, odjednom je zakočio. Naime, iznenada se na sred puta pojavila neka žena u beloj venčanici i zakočio je da je ne bi udario. Zatim je drugi auto naleteo i udario u prvi i oba automobila su upala u šanac pored puta. Srećom, niko nije povređen i svi prisutni su u čudu posmatrali onu ženu u venčanici. Ona je i dalje nepomično stajala gore na sred puta. Posle par minuta je nestala, a momci su i dalje bili u čudu šta su upravo doživjeli. Priča je stara i desila se davno u mom selu. Pričala mi je jedna baka iz mog sela, a upravo je ona imala susret sa đavoljim svatovima. Najgore od svega je to što je ona to doživjela kao mala. Tada je bila dete i spavala je sa svojom porodicom u kolibi u selu. Pala je noć i ona je ubrzo zaspala. Tog dana je imala dosta posla oko imanja i bila je jako umorna, ali je san nije dugo držao. Odmor joj je narušila nekakva buka. Probudila ju je glasna muzika koja se čula s polja. Bila je još uvek sanjiva i u čudu je osluškivala tu muziku koja se čula. Bilo joj je jako čudno otkud sad ta muzika kada je gluvo doba noći. Iz radoznalosti je ustala i pogledala kroz prozor. Gledala je jeziv prizor koji će, kako mi je ona rekla, celog života pamtiti. Napolju je ugledala svadbenu povorku. Čula se muzika, svirka, buka, pevanje. Videla je ženu u belom čija haljina svetli. Bukvalno se sijala od mesečine. Videla je ostale svatove. Čula je kako sviraju gajde. Barjaktar predvodi svadbenu povorku. Videla je vatru, svirače. Baš kao prava svadba. Sva u čudu je posmatrala ovu nesvakidašnju pojavu. Još uvek nije mogla da shvati šta će svadba usred noći i divila se koliko je povorka bila lepa. Onda je iznenada ukapirala da ovo nisu ljudi, već da se radi o đavoljim svatovima. Odmah je skočila unazad i pomerila se s prozora iz straha da je ti đavolji svatovi ne omađijaju. Veoma se uplašila i probudila je svog oca i rekla mu šta je videla. Otac je već znao da su u pitanju nečiste sile i rekao joj je da ništa ne govori i da ne gleda u đavolje svatove. Viđenje đavoljih svatova je jedna od najučestalijih nadprirodnih pojava i ljudi su ih viđali u svim krajevima zemlje i regiona. Prema njihovim rečima, sve je izgledalo kao sasvim normalna svadba. Muzika, veselje, mladenci. Samo što se ta svadbena povorka kretala po usamljenim putevima, i to u sred noći. Oni koji su doživjeli bliski susret sa njima su bili ponuđeni da popiju rakiju i da nazdrave mladencima u čast. Da li znate šta bi se desilo ukoliko biste se odazvali pozivu
i popili sa svatovima. Ljudi koji su se prevarili i popili iz čuture, postali bi omađijani i onda bi đavolji svatovi sa njima mogli da rade šta im se prohte. Uglavnom su takvi ljudi završili tragično, a u najgorem slučaju bi se taj susret završio smrtnim ishodom. Takvi ljudi bi pali sa litice ili sa mosta i bivali pronađeni u provaliji ili u reci. Oni koji bi uzeli čuturu od svatova, a pre toga se prekrstili, su se spasili. Iste sekunde bi svadbena povorka isparila i nestala, a ljudi bi u svojim rukama, umjesto čuture, držali konjsku lobanju. Na ukletim mestima, na usamljenim putevima, ljudi su u gluvo doba noći često viđali svatove. Sviraju gajde, harmonika, muzika, pesma i veselje. Idu mladenci, a za njima njihovi bližnji. Međutim, ovo nisu obični svatovi. Ovo su đavolji svatovi. Zamislite da se baš vama desi da noću u kasne sate naletite na sablasnu povorku utvara prerušenih u svatove. Kako biste reagovali? Da li biste prišli i nazdravili sa đavoljim svatovima? Hvala našim prijateljima na pričama koje su mi poslali. Hvala vam od srca. Ukoliko ste i vi doživjeli nešto slično ili znate priču koja se desila vašem rođaku, prijatelju ili komšiji, slobodno napišite dole u komentarima. Također, ukoliko ima neka priča o đavoljim svatovima iz vašeg kraja, također mi možete napisati u komentarima. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da vam se dopala ova epizoda i da ste uživali u pričama koje ste slušali. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da kliknete subscribe. Ovo je Vilin TV, mesto gdje su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. To bi bilo sve za večeras, a mi se vidimo vrlo brzo i družimo uz nove paranormalne priče. A do tada, pozdrav i čuvajte se đavoljih svatova.